a ne krevetu. Već 7 meseci sam single. Želim da upoznam nekog dečka koji će biti sličan meni, lud, zabavan. Nekako da mi odgovara onako telepatski. Žive mi. Žive mi. Ništa za lepo poznanstvo i nove devojke. Ćao, djevojke. Ćao. Kako ste? Odlično. Dobro se osjećate ovdje. Onda. I još jedno pitanje, možda najvažnije, bojite li se mraka? Ne. Ne, nikako. To je dobra stvar. Kao što znate, ovdje su smještena tri, ja se nadam, zgodna mladića. Vi ćete se s njima nalaziti, dakle, u apsolutnom mraku i nećete ih vidjeti do samog finala emisije kada se odlučite za jednoga od njih. Ono što sada vas čeka, to je sastanak prvi i ujedno jedini troje na troje. Dakle, vas tri kršna momka sa tri krhke djeve. To će bude dobro. Budite nježni prema njima. Ja vam savjetujem, s obzirom na prethodna iskustva, da je bitno da se što bolje prezentirate, da vas po nečemu upamte i pitajte sve što god želite znati i što vas zanima kako biste što bolje upoznali njih. Moj savjet je da pitate sve što vas zanima, tako da biste mogli nastaviti sastancima jedan na jedan. Eto, vidimo se onda za neko vrijeme kada ćete mi već moći ispričati neke prve dojmove. U redu? U redu. Ajde, čao, djevojke. Ćao. Kandidati su krenuli prema mračnoj sobi. U mrklom mraku imaće prvi i jedini sastanak 3 na 3. Samo čekam da nagazim na neku grabulju da mi udari po sred face. Daru? Stvarno nisam vjerovao da će baš da bude toliki mrak. Znači, ono, prilikom samog ulaska sam se oslonio samo na ruke, ono, na dodir. Ne. Čekaj. E, ovdje ima nekog, čekaj. Nisu nam pomogli ništa da sednem, prvo su ćutali i onda su tek se začuo smijeh neki i onda smo skontali gde su, jedva smo stigli do stola. E, sami se predstavimo devojkama, vrati ne znam. Ajde, ubiri se. Ovo, ja sam ovdje skroz tajan. Ne štipaj me. Ovo, pa, Filip. Ti mene štipaj. Filip. Završio sam sportsko novinarstvo na DIF-u i radim kao sportski komentator na jednoj televiziji. Ja sam Stefan, malo studiram terorizam i organizovani kriminal, malo radim, snalazim se, volim bioskope, šetnje, romantiku, volim sport. Sad ja, Goran Jakovljević, godinu dana sam stariji od njih, ali nosim broj cipela jedan, za jedan manji. Spasila se ovdje, trenutno obučavam i klince plivanju, inače trener fudbala i profesor fizičkog vaspitanja. Wow. Da, da. Sve strano. A čekaj, Goran Željko reče. Stefan i Filip. A Stefan i Filip. Ja sam Sanja, živim u Beogradu. Ne studiram trenutno ništa. Ne radim također ništa. Samo šopingujem. Šta šopinguješ? Pa da li štiklice samo, da li... Ovo, sve živo. Ne volim takve devojke. Sve više mi izgleda na ono kao ja. Ali vidjet ćemo, ne znam. Ja sam Anđela, dolazim iz Ćuprije. Student sam ekonomije, nažalost ne svojom voljom. Volim sport, bavila sam se plivanjem već dugo vremena. Volim da idem na Adi, eto, pa ako neko želi. Kad je Anđela izgovorila da voli da ide na Adi, malo mi je bilo to smešno i nisam navikao da čujem malo parasluh. Ćao, ja sam Sanja Gavrić, dolazim iz Kikinde, završila sam ekonomski tehničar, ništa ne radim. Kuliram, pozvao sad mi ono bitno da izlazim, da se zezam. Uživaš u životu? Pa da trudim se da uživam u životu i tako. Ne interesuje škola, ne interesuje ništa, izgleda je bitno da dobro izgleda, da izlazi na dobra mesta i samo provod i to je to. Ne, da, baš lepo zvučite, a za izgled ćemo da vidimo. Veruj mi da ćeš se oduševiti. Sve su one fine, znaš. Ima ne, ali... Sve ono šlank, pretpostavljam. Rekli su mi da ne pipam, ne znam. Ne, na ovu počet sastanje čoveče, ja. A profesor deformacija stvarno nama, profesorima je ovaj... Da ti počeš da što. Meni se najviše Goran sviđa, on je onako simpatičan zato što voli da priča. Koji su vam, koji je bilo najduže veze, Stefane? Tri mjeseca, ti si neki sine. Nisam, ne. Meni je bilo najduže dve nedelje, ali...
Najduže veze ti bilo? Dve nedelje, da. A u čoveč. Ja znam da imam neku vezu, ali eto, kad neki drugi neće, šta ja da radim? Nisi najgori u razi. Ja želim, ali oni nisu hteli. Da nisi devica? Totalna ludnica, ne mogu, nju nisam uopšte provalio, ono, kao najduža veza dve nedelje. Nekako mi to zvuči koliko godina imaš, znaš. A, stani, stani, moj prsti, joo! Sestro, drži je. A, uvijek, sve je povređene. Dobro, ja ću ovu sanju prvi puta, ne? Vidi ih odmah. Ja! Kao ko je prvi dan zauzio? Nemo šta, ko... Tuč oko sanje. Evo, djevojke, da ne vrludamo previše uokolo, kako je bilo na prvom sastanku? Super je bilo. Bilo je povuce i boga mi potegni. Potegni, zar je tako traumatično bilo što se događa? Da, uplašili smo se. Ja se plašim da me neka tamo ne ispipa, razumiješ? Evo, ja ću vam ponuditi jednu malu pomoć ili ću vam to unijeti zbrku u redove, ne znam. Ovdje se nalaze fotografije djevojaka kada su bile bebe. To će biti interesantno. Vjerojatno ćete moći naslutiti koja je beba se pretvorila u što i koliko vam se to eventualno može dopasti. Ja ću vas ostaviti same da saberete dojmove, da nešto zaključite i da odlučite s kojim ćete od momaka izaći na prvi sastanak 1 na 1. Da. Sanja. Ima plave oči. Dosta govori, vidiš, da. Tu čuči romantika. Tu je dobro. Cveće, crno vino. Goran. Pogledaj, ima cicalica. Anđela, devojčica sa stilom. Sa stilom? Šta je tu pesnik htio da kaže, dobro? Ja, vidi ga. Pače, čovječ. To je nešto shopping, shopping. Da, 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 tako mi smo... Teško ću dobro odlučiti. Kako neki dečak, vidiš. Pa skroz je ono super, što je tu? On je baš plava. Imat ćemo da biramo planice, ne mi nisu knjizak. Da uključim malo i čulo ukusa, da je probam. Deset ima stava. Pravi muškarac će prijeći devojice, znači nije ne volim koje ne sve da priđu. Nije mi lako više, možda malo intimnije da. Da, granice normalne. Uvačiš mi ruku, gačice! Totalni hitujete. Pa ti da si sa stilom, ne bi bežala. Opa, možeš.